Gdje su moje papučice? Obuvam ih da ne prehladim se, jer na podu bude ledeno skroz. Ako sam bos, šmrcat će nos. Pa ću morati kod doktorice, zato nosim svoje papučice. Mama pitala me da li ja znam ih obući sam. Mama ne kaže se oblačim, nego obuvam. Šta bi bilo da obujem ih naopako i šetam unazad? Šta bi bilo da obujem samo jednu i smijem se ahaha? Šta bi bilo da obujem ih na ruke i šetam na rukama? Šta bi bilo da šetam na rukama, a jedem juhu nogama? Papučice, obuvam ih da ne prehladim se, jer na podu bude ledeno skroz. Ako sam bos, šmrcat će nos. Pa ću morati kod doktorice, zato nosim svoje papučice. Tata pita mene da li ja znam ih skinuti sam. Tata ne kaže se skidam, nego izuvam. Šta bi bilo da govorim papučice jako brzo? Papučice, obuvam ih da ne prehladim se, jer na podu bude ledeno skroz. Ako sam bos, šmrcat će nos. Pa ću morati kod doktorice, zato nosim svoje papučice. Baba pitala me da li ja znam ih spremiti sam. Baba ne kaže se spremam, nego pohranjivam.